Sale, kako ti se čine koponičke staze? Pa ne znam, meni je ovo delo skroz dobro. Znači, ima toliko staza da čovjek u jednom danu teško da može da obiđe sve staze. A još uvek ne radi gobelja, još uvek nisi probao tu divnu stazu, moju omiljenu. Tako da negde sam ja prezadovoljan. Generalno, staze kao crna i crvena duboka su tako onako za neke zahtevne, za mene baš prave, ali skijaške staze se pusti brzina. Opet druge staze kao Karaman, Krst, onako više rekreativne, tako da za svakog skijaša, da li je to onako agresivni skijaš ili freestyler ili početnik ili rekreativac, ima dovoljno staza da to bude ono pravo skijanje. Koja je tvoja omiljena staza? Pa ja bih negde napravio paralelu između malog Karamana i crne duboke staze. Mali Karaman je onako lepo opuštujuća staza da se tu zagrem pre onog malo ozbiljnijeg agresivnijeg skijenja, a naprim crna i crvena duboke su već onako ozbiljnije staze gde se juriša, napada planina, gde je onako već adrenalin pumpa i to je ono, to su one staze za one dve kajseve, što smo pričali, da to već tu mora. Da se popije. Vidi se da je tvoja bolja i lepša polovina ski instruktor, čim je tvoja omiljena staza crna, duboka. Bravo, Sale, nisam to očekivala od tebe, moram ti priznati. Sad, bože moj. Ništa, ti ćeš uskoro možda postati i ti ski instruktor, razmišljaš možda o tom? E pa, to je tako cool posao. Ovdje na planini postoje baš dosta ski instruktora, oni su vidim prezadovoljni svojim poslom. Vidim da ih ljudi gledaju onako sa nekim poštovanjem, oni su ski instruktori ovde, sve znaju, razumeju se i ostalo. E sad, htio bi ja da istujem, da ostavim taj pogled ljudi na sebi. Imaju strašno cool jakne, što je opet još jedan dodatni razlog, a ne i na celom to priču i vidim da oni nešto kao lepo izrađuju, tako da sve to kad se spoji, odo ja iz ugostitelja. Napravio si, u stvari, ti i ja smo napravili dobar odabir naših polovina, priznaćeš. Jeste, pa ti moraš složiš sa mnom i tvoja lepša polovina je skinjena. Lepša, moja bolja polovina, nemoj tako jasno, lepša polovina. Pardon, bolja polovina. Ja doduše imam i bolju i lepšu polovinu, tako da... Ti si u prednosti. Da, ja sam u prednosti, ali ti ja uživamo... Svakako na njihovim leđima uživamo ti ja. Na njihovim leđima, njihovim reputacijama, njihovim... Njihovim skijaškim daskama. Njihovim iskustvama mi uživamo ovde na planini. Sve nam je najbolje ovde kad se pogleda. Tako je, ti ja baš uživamo. Napravili smo kratku anketu, pitali smo turiste i posetioce Koponika koja je njihova omiljena staza, pa hajde da pogledamo, može? Si, ja slažem. Karaman, mali Karaman, Karaman. Karaman greben isto jako dobar, marine vode, jaram, nije jaram, to je Karaman. Karaman greben, tu ja uglavnom idem za moje uslove, tu ima 2-3 staze preko mašinica, redovno i tako. Iako početnicima u skijenju čak i staze Mali Karaman i Karaman greben predstavljaju izazov, ipak pravi zaljubljenici u ovaj sport ubedljivo hvale stazu duboka i ne pristaju na manji izazov. Meni najdrža duboka, ali tamo se nisam sudio jer sam tek uzao skije pa nisu dovoljno dobri. Pančić. Aha, zbog čega? Zato što je najduža. Najduža? Da. Ali najteža možda? Pa nas, nije. Ko je najteža? Crvena duboka. Pa crvena duboka, crvena i crna duboka. Najduže su, pa su najzanimljivije. Sve su okej, mada su blagi, dobri su za početnike. Znači duboka je tu koja nešto može da nam pruži, ali s obzirom na ovako vreme, na ovoliku količinu snega, mislim da se jako lepo održavaju staze i da su pripremljene za sve ovo. Duboka. Aha, zbog čega? Pa zbog svega. Pa duboka. Duboka. Pa zato što je najbolja, najstrmija, ja sam na tom nivou i onda to je to. Osim dobrih staza i dobrog skijanja, šta je to što se tebi najviše dopada na Koponiku? Evo, ja sam veliki gurman, tako da hranu bi stavio na drugo mesto, možda bi čak stavio na prvo mesto. Ovdje sam otkrenuo novu kategoriju nekog sadbarskog kupusa, što je ono blaženstvo za ručak. Tako da je ono sadbarski kupus, kiseli kupus za ručak, a za dezert je ono slatki kupus. Sve vrste kupusa možete probati i konzumirati na Koponiku. Tako, samo čekam kad će napraviti ono krempite sa kupusom i to će biti vrhunac. Piče, ne, šalu na stranu, ovdje je stvarno hrana, onako prava zimska, ima odličnih restorana, odličnih nekih minijaturnih koliba koje se tako nalaze na polovini staza, gde je tako, pored ognjišna je ušuškana, lepa planinska atmosfera. Cene su super i to tako prije, toko staza kad čovjek malo gladni od silnih spustava, da onako
malo za mezi, što bi se rekao. A ti je profesionalna deformacija, cene pa cene, cene pa cene. Dobro, rekao si malo pre da ti je omiljena staza Crna Duboka. Kad si se spustio sa centra prvi put? Jo, pa ne znam, negde posle par dana skinje, meni je moja instruktorka Ana rekla da ja moram da prođem tu adrenalinsku krizu, da se najbolje reaguje u skinju kad brzina malo, ako već pokrene skijaša i kada onako već stani pani, onda se najbolje opuštaju kolena, najbolje se reaguje i ostalo. Na moju veliku žalost, ja sam tu dosta oko negodovo, pogotovo kad su bili ti momenti ono, ili ja ili drvo. Tako da ne ide, preporučujem da se pusti ta brzina već na početku te neke obuke i da jednostavno ljudi osete pravo skinje kada onako se već juri 50, 60, 70 na sat i onda je to već prava stvar. Dobro, u emisiji Koponik na Avali jednom nedeljno predstavljamo koponičke staze, pa sam ja za današnji dan odabrala stazu Centar, Pančićev vrh, tako da hajmo da pogledamo tačne karakteristike staze Centar, može? Može. Nakon petominutne vožnje žičarom Pančić ekspres tipa četvorosed i kapaciteta 1800 skijaša na čas, stižete do vrha staze Centar dužine 1393 metra. Ova staza u svom prvom delu pripada kategoriji srednje teških, odnosno crvenih staza, dok je drugi deo staze lak, primeren skijašima početnicima. Staza Centar, postavljena na mestu najstarije žičare jednoseda na Koponiku, počinje sa vrha Suvo rudište i spušta se do centralne zaravni ispred većine koponičkih hotela. Instalacijom Pančić ekspres, koja vodi do staze Centar, omogućeno je panoramsko razgledanje Koponika, gde ćete iskusiti spektakularan pogled na planine i planinske vrhove kao što su Durmitor, Komove planine i Bjelasica. Vidi se i Pančićev vrh, najviša tačka planine Koponik sa svojih 2017 metara nadmorske visine. Pored vojne baze, ovde možete videti i Pančićev mauzolej. Sada smo mi u Austriji ili Srbiji, ali ovo celom ze ili Koponik, pogledaj ovaj predivan pogled, molim te. Odlično Val d'Isère, znači definitivno, ne znam da li ima gleča. Meni na Aspen! Šta? Kao da smo u Kolorado, definitivno, Aspen, Kolorado u srpskoj verziji, definitivno. Da, fantastično je vreme, stvarno, i uživali smo skijući, sad smo napravili jednu malu pauzicu tu pokraj vučije staze, no šta ti, Saša, radiš kada završiš skijanje, kako se opuštaš? Posle skijanja je blagi oporavak sa toplom čokoladom i kaficom i ostalo, i onda obavezan ručak, pošto definitivno umorim na stazi, i ajde se ne umorim, isto išao na ručak, i onda lagano, ono, popodnevna dremka, i onda se posle ide u život i tako. Dobro, ovde ima raznoraznih stvari kojima se ljudi mogu baviti posle skijenja, recimo odlazak u spa centar, u hotel Grand, pa ne znam, kuglana, jako je dobra kuglana, jesi kuglao, kakav si u tome? Jesam, ovo iznenađujuće dobar, idem na onaj faktor sreće uvijek kada bacim, tako da to, ali sam pre neki dan bili smo na bilijaru, igrali su oni PlayStation, čak su tu neke teretane javljaju i ovaj Grand spa centar koji je fantastičan. Tako da, generalno, zabava posle skijenja postoji, baš postoji. I Koponik se definitivno razlikuje od drugih planina, obzirom da stvarno ima dosta dobrog sadržaja posle skijenja. Ja se s tim potpuno se slažem, na stranu se ti ugostiteljski objekti, kuglanje i sve ostalo, negde samo prošetati po Koponiku u popodnevnim časovima je već samo po sebi odlična rekreacija i odličan užitak, tako da ne treba ni to izostaviti. Pitali smo Nikolu Avrama, on je direktor MK Mountain Resorta, kakav je to sadržaj, kakav sadržaj Koponik ima posle skijenja, pa da ga čujemo, šta je on to preporučio? MK Mountain Resort se ove godine potrudio da posetiocima Koponika pruži potpuni ugođaj. O tome šta je sve na raspolaganju van ponude skijališta otkrio nam je Nikola Avram, direktor MK Mountain Resorta. Mi znači u hotelu Grand imamo znači bowling, 8 staza bowlinga brusikovih koji je najmodernija i najbolja tehnologija što tiče bowlinga. Imamo znači košarkašku dvoranu i to znači koji mogu se dva košarkaška terena odjednom da se igra. Imamo teretanu, imamo dva nova skvoš terena. I to su u stvari bila prva dva skvoš terena u Srbiji, odnosno bivšoj Jugoslaviji. Sada smo ih obnovili i stavili ponovo
u opticaj i u martu radimo turnir, skoš turnir Balkana. Tako da je to isto jedna novina. Što se tiče wellness, imamo na 1200 kvadrata i to je neki naš najveći adut. Ono, znači, tamo imamo sve što je svi najmoderniji wellness centri, sada ne ulazimo u svaki detalj, ono, ali znači, od saune, bazena do stvarno svake sitnice koja treba da tamo bude. Možete imati zlatna vrata ili šta god želite kad gost ulazi, ali najbitnije kad se otvore ta vrata da ga dočeka osoblje koje kaže dobar dan, kako ste, mogu vam pomoći. I stvarno ta ljubaznost je ono na što smo najviše ulagali ove godine i to se pokazalo kao najveća promjena. U saradnju sa skijalištem Srbije, MK Mountain Resort je napravio bogat program u kome mogu da uživaju svi ljubitelji kopaonika. Naš odnos je više nego dobar, stvarno super sarađujemo, idemo sve više i više u neke zajedničke projekte. Prvi projekt koji smo odradili zajedno i pokazali se kao veliki uspjeh, to je bio opening skijaške sezone koji je bio u decembru, od 9. do 12. decembra. Gdje su skijališi su dali popuste, mi smo dali popuste, napravili smo i doveli smo 2500 skijaša na planinu. Evo, došli smo i do samog kraja našeg druženja. Za par sati 4 DJ iz Londona dolazi pravo u aveniju, puštaće muziku, je li tako? Šta nas još očekuje? Očekuje nas fantastičan londonski zvuk na Kopaoniku večeras u Ski aveniji. Četvorica DJ-a, to je četvoro, jedna je mlada dama, četvoro DJ-a iz Londona će nastupati kod nas u klubu pod pokroviteljstvom Solid Beat Records tura za 2011. godinu. Malo drugačiji zvuk, mislim da ono što Kopaoniku fali jeste i malo možda taj tvrđi DJ zvuk i ostalo, mislim da će dosta bordera to podržati večeras. I to je to, dobra žurka, dobar parti i sve ostalo što ide uz to. Tako je, naši gledalci imaće priliku koliko sutra da vide kako smo se mi proveli u Aveni. A eto, gledali ste još jedan Kopaonik Navali, nadam se da ste uživali sa nama u proteklih pola sata. Vidimo se sutra u isto vreme, na isto mesto, vi da tada budite vedri, lepi, nasmijani. Prijetan dan, ćao! Ćao! Sponzor emisije Kopaonik na Avali, Verano Group.